Dok još ima vremena, ulažimo u sticanje duhovnog bogatstva, makar onoliko truda koliko drugi ulažu u sticanje svetovnog bogatstva. Neprestano se preispitujmo. Da li smo učinili išta dobro? Da li smo svojom duhovnom budnošću odagnali od sebe kakvu uznemirujuću strast, da bismo, dobivši potvrdni odgovor savesti, mogli da iskusimo duhovno umirenje? Ako nam pouke koje neprestano slušamo ulaze na jedno, a izlaze na drugo uho, to slušanje ne samo da nam neće biti ni od kakve duhovne koristi, već će poslužiti i kao razlog da budemo još teže osuđeni, jer smo uprkos velikom trudu crkve ostali isti kakvi smo bili i ranije. Jer onaj ko je gnevljiv treba da postane krotak, onaj ko je naprasit treba da se umiri, onaj koji zavidi treba da se nauči da dobro želi drugome, srebroljubac treba da se odrekne svoje strasti i da se posveti davanju milostinje i hranjenju siromašnih. Onaj koji teži sujetnoj slavi treba da se nauči da je prezire i da ište istinsku slavu. Onaj koji nema ljubavi prema bližnjima treba da se pokaje i da nauči sebe, ne samo da ne bude gori od carinika za koga je kazano: ako volite one koji vas vole, kakvu nagradu imate? Zar i carinici ne čine tako? Već i da zadobije tako stanje duše da može krotko da gleda i na svoje neprijatelje i da prema njima projavljuje veliku ljubav. Ako neprestano slušamo duhovne pouke, a ništa ne preduzimamo da pobedimo pomenute i druge strasti koje dejstvuju u nama, kako onda da nam bude oprošteno? Kako da budemo opravdani?